Od pre par dana svi Beograđani koriste ovo lepo vreme kako bi prošetali Knez Mihajlovo. Međutim, pored toga imali su prilike da uživaju i u fantastičnoj izložbi fotografija pod nazivom Oko grada. Evo čemu je reč. Izložba amaterske fotografije simboličnog naziva Oko grada u saradnji sa Canonom predstavljena je u Knez Mihajlovoj ulici. Pogledajte naše utiske. Projekat se zove Oko grada, malo je dvoznačno, znači oko kao organ vida i okolo grada, to smo nešto spojili. Klinci su, to su klinci koji se inače bave plesom i pesmom, Grab Music se oni zovu, oni u Bigzu vežbaju. Airpoint njih organizuje i to već oni par godina, već je ovo neka treća, četvrta generacija. Ideja je bila da se njima podele fotoaparati i da prođemo po Beogradu. Znači, delove grada koji oni hoće, nešto sam ja predlagao, ali smo u principu obišli smo Beograd. Slike su zaista impozantne, kažete mi, da li su oni prošli neku obuku pre toga, oni su fotografi amateri u stvari? Da, oni su, prvo što su mladi, oni su 15-16 godina imaju, druga stvar što su, praktično obuka je bila samo da ih otprilike naučimo tehničkim mogućnostima fotoaparata. I pomalo o kadrovima, malo osnovnim tehnikama fotografskim, inače praktično su neuki su, znači praktično su kao da su amateri su fotografi definitivno. Kažite mi, izložba ima posebnu namenu, odnosno prodajnog i karaktera, da bi se u stvari tim mladim ljudima i pomoglo da ostvari neke svoje cilje u životu. Autori fotografija su iz manjinske zajednice, to je iz romske zajednice su uglavnom, i oni su, neke škole su pozavršavali, ali smo, ideja je da se fotografije doniraju, to je da se prodaju, odgovorne firme, pojedinci, da bi se nastavilo to njihovo školovanje, znači neformalno školovanje. Jednu devojčicu pokušat ćemo da ju usmerimo ka fotografiji, da nabavimo neki fotoaparat. Projekat ima sajt koji se zove okograda.com. Na strani koja se zove izložba, otprilike ima uputstvo na koji način ljudi mogu da odaberu fotografiju, da me kontaktiraju, da se ostvari ta neka donatorski ugovor. Ovo je već druga izložba sličnog karaktera, da li planirate još nešto u budućnosti? Pa svakako, bilo je prošlog marta rađenje projekata Oko ulice, tad su učesnici bili, polaznici projekta bili su klinci iz Vratišta, klinci koji prodaju lice ulice, ovog puta su ovi klinci. Idemo dalje, naravno, pokušat ćemo dalje da uz pomoć, naravno, donatora, nama je Balkanski fond za lokalne inicijative pomogao, Telekom Srbije i Canon nam je dao aparate za ovo. A i moram se zahvalim Kulturnom centru grada Beograda, koji je imao ideju da se spojimo praktično sa Beogradskom internacionalnom nedeljom arhitekture. Praktično ovo je na neki način prava inkluzija, su klinci koji se ne susreću sa tom strukom arhitektama, na neki način smo sad njih spojili i uključili smo ih u te neke tokove, recimo umetnički. Jednostavno mislim da je dobro da uz nekoga koji je malo iskusniji, ko može da im održi neke radionice, neke savete da im da i naravno da slikaju što više, da probaju da im bude aparat produžetak mozga i srca, ne samo oka.